Po završetku današnjeg razgledanja Varadera, krećemo ka hotelu u kojem smo smešteni. Oduševljeni smo zbog onog što smo vidjeli u Varaderu i raspoloženo razmenjujemo utiske. Srećemo i članove plesne grupe Atenas Night, koja gostuje u našem hotelu. Popularna kubanska grupa upravo se vratila sa gostovanja u Meksiku. Hola, yo me llamo Yosley Restana, soy modelo figurante, empecé a bailar en el 2003 y empecé en una compañía que se llamaba Somos Latinos, luego me hicieron un casting y fui a bailar 3 meses a Aguascalientes, México, y estuve también modelando allá, haciendo promoción a La Habana Club para la compañía que estaba, y luego empecé aquí hace como 7 meses en Atenas Night y me va muy bien, me gusta muchísimo lo que hago y no sé qué es lo que me espera del futuro, pero me encanta. Además soy cubana. Bueno, me llamo Guaternesto Amaro Roque, tengo 30 años de edad, llevo 5 años en lo que es el baile, en la compañía llevo 1 año. En planes futuros quisiera impartir clases para enseñar a otras personas. Željni da vidimo što više, prisustvujemo i njihovoj probi pred noćni nastup. Cascada de luz, te quiero alcanzar, llegar a ser parte de ti, New York, New York, mis pasos a ti, quiero encaminar al centro de tu corazón, New York, New York, poder cantar en la ciudad de nunca dormir, surrar cielo, subir, siempre, siempre subir. Ali ritmična muzika i uigrani koraci nisu bili interesantni samo za našu ekipu, već i za 2 simpatične klinke. Kuba je zemlja gde se deca slobodno igraju. Držeći se za ručice, devojčice pokretima tela prate ritam. Njihovi koraci upućuju da će i one vrlo verovatno, kada porastu, biti članice jedne od brojnih kubanskih plesnih grupa. Na Kubi svi plešu. Kuba je zemlja sunca i muzike. Zemlja ljudi otvorenog srca koji vam širokim osmehom iskazuju dobrodošlicu. Nagoveštaj početka noći uvodi nas u takođe uzbudljivi deo života na Kubi koji je fascinantan. Kako je na Kubi, najbolje potvrđuju oni koji imaju stalnu želju da se ovamo ponovo vrate. Gledaocima razglednice prenosimo deo višesatnog noćnog programa. Oye, si tú no paras el coche, me vas a matar. Kako je lepa Kuba, opevano je u pesmi. I ne samo da je lepa, Kuba je nezaboravna, u što se uverila ekipa razglednice koja vas vodi kroz turistički grad Varadero.
Jedno od najlepših mesta Varadera je Hozone park, koji se slikovito može opisati kao zeleni raj unutar plavog. Kubanci ovaj park nazivaju plućima Varadera. U parku je prirodno jezero La Paz, što u prevodu znači mir. Turisti boravak u ovozemaljskom raju vole ovekovečiti fotografijama. Fotografisala se i naša ekipa. Hozone park zauzima površinu od 8,5 hektara i svakodnevno ovde se dolazi radi uživanja u lepoti kakvu samo priroda stvara, a ljudska maštovitost upotpunjuje. Uživati u ovakvom ambijentu pravo je zadovoljstvo. U ovom parku ima mnogo živopisnih detalja i ako želite videti što više, preporučujemo da koristite vozić ili kočije. Prema tradicionalnom kubanskom običaju, proslava 15. rođendana za Kubanke je jedan od najvažnijih dana u životu, kad devojčice postaju žene. Na 15. rođendan devojka oblači svečane haljine i ističe svoju ženstvenost. U raskošnoj haljini, noseći dijademu u kosi, devojka se pokazuje rodbini i prijateljima koji je darivaju poklonima i to najčešće nakitom. Tradicionalni običaj poslužio je za motiv da se u parku snimi reklamni spot jedne kubanske televizije, čemu je prisustvovala i naša ekipa. Obilazeći park nailazimo na nojeve, koji su na Kubi prava retkost. Za Hozone park vezuje se romantična priča. Tokom 30. godina prošlog veka, Jose Fermin Ituroz, vlasnik prestižne fabrike ruma Arachabala, kupio je plac pored jezera na kojem je 1938. godine izgradio kuću u kojoj se danas nalazi restoran. Prvi deo razvoja parka je završen do 1942. godine. Naziv parka je kombinacija prva 3 slova iz njegovog imena, Jose, i imena njegove žene, Oneli Mendez Rubi. Spajanje početnih slova njihovih imena u naziv parka je potvrda njihove uzajamne ljubavi. Hozone park, izgrađen oko lagune Pis, je najveći zeleni prostor u Varaderu, a spaja prirodne, istorijske, arhitektonske, kulturološke, biljne i ornitološke vrednosti. Park održavaju 133 radnika i do kubanske revolucije bio je stecište bogatih. Jedna vrsta fikusa, Ficus pandurata, koji raste u prirodi kao drvo u suptropskim i tropskim delovima sveta, možemo često vidjeti u drvoredima i parkovima Kube, a posebno kao lepo orezano drvce duž šetališta. Njen česti pratilac je puzavica Scindapsus, koja razvija vazdušno korenje, koje se brzo prihvata za podlogu. Ove vrste se rado gaje kod nas kao sobne biljke.